došli smo do Trbuša muskulature. Vežbe za trbušnjake zaista ima pregrš, mi ćemo izdvojiti ovdje pokazati par nekih osnovnih i malo složenih, naprednijih varijanti. Počnemo milici sa osnovnim trbušnjakom, iz ležeće poze na ležima, sa blago savijenim noga, možeš malo da priključiš sebi, tako je. Idemo sada da podižeš torso, samo tako je, samo da lopatica odvojiš u poda, lakti su otvorni, pogled je ka plafonu, izdah i gore, ovako malo sporije. Ovo je sasvim dovoljno, znači samo da se odvoje lopatica od poda, ništa više. Sljedeća varijanta je da spajamo desni lakat i levo koleno uz jedan izdah nožnice. Tako je. Dobro, sad ćemo da probamo da spojimo oba lakata i oba kolena u isto vrijeme, kao školjka da se spojiš. I prilikom spajanja tako je praviš izdah, polako udar, ne želimo nigde polako kontrolisati pokret. Tako je, sad ćemo pokušati čuvenu biciklicu, spajamo desni lakat i levo koleno. Probaj da spojiš, tako je, desna noga je podignuta blago od poda, tako je, i sad ćemo da menjamo, tako je, s rotacijama, super, izdah, izdah, tako je. Sad ćemo da pokažemo još dve varijante, kao što smo imali kod nogu, one izometrijske vežbe bez pokreta, sad će ljudi se okrenuti na stomak i da zauzme položaj za nos, za nos, znači oslonit će se noge u podaklice na pod, tako je, podaklice su otvrljike u širini ramena, nazad će ih na prstima. Tako, istavi noge još nazad, tako je, spusti još kukove, spusti kukove još dole, tako je. Znači, telo treba da bude paralelno sa podom, glava treba da bude iznad šaka, to je to, to je to, treba da zadržiš tu pozu, diši, znači ne valja neko kukove odu nisko previše, visoko, ovo je optimalna poza, tako je. Probamo po 20 do 30 sekundi, naravno za tendencijom povećavanja. Iz ovog položaja ide sad mnogo još dodatnih variacija na temu, dobro malice spusti se, dobro, i da pokažemo i počinjenost koja je teži. Sad ćeš da se okreneš na tvoju desnu stranu, tako je, osloniš se na desnu podlakticu i na desnu stopalo. Odlično, podigneš ruku gore, možeš ruku da podigneš ovako, da izdržiš do tebe, odlično, može. Ova poza je teža, naravno, čini samo na jednoj strani, 15 do 20 sekundi za početak. Dobro, možda spustiš ruku i spustiš ruku koja je hvala ti.